Kakva bodnja bi? Kakva je bodnja za tebe? Dobra. Super. Stavi brnče što me. Ajde,
Kome? Šta reći za borbu i za Stipu? Šta ću reći ovo? Mi svi trebamo prepisivati od njega i da učimo, dok smo svi živi, ovi ovdje kordaši što nas imaju, da prepisivamo od njega. Najrealniji, najkulturniji sportista u sviju. Rađa je dobar, Rađa je dobar, ali ovo su dvojica. Dobar. Nikad mi para ne da kad bode. Pa šta će ti davat? Šta će ti davat? Aj u šuti. Ma ne treba ti davat, te potrebe. Aj Miška. Aj još Miška. Aj na Miška, pusti. Aj pusti. Aj još Miška. Aj Miška. Ajde. 2000 evra. Daribola, Maribola, pušće on, hoće pusti. Hoće pusti, aj da 2000 evra. Hoće pusti. Aj ljudi. Pa debola, ne bi zavola. Kako si zadovoljan druženjem i kako ovo sve proteklo? Kao prvo, šefe, nisam nadao me sve u novi sam ovome sportu i da će se voliko ljudi odazvati, da će voliko bikova doći. Dan je protekao dobre borbe, bolje negdje ne poridi. Znači, podružno se i nagledao se borbi? Nagledao sam svega. Živ i zdrav bio. Živio.